Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Klađanje 100% gluvonem. Moja snaja je 40 dalje 50%, samo ona više razume. Kad priča, ona više razume. U Paraćinu za novu godinu su se upoznali. Pošto sam bila beba i nisam znala kako da pričam s njima, tako da nisam onako pričala baš najbolje. S babom sam pričala, pa su baba nekako pokušavala da priča s njima i tako. Pa moje unuke kad su se rodile, i starija i ova mlađa, ja sam bila s njima. Noću sam ja bila većinom sa njima. Svi živimo od Slađanove plate. Radio je na održavanje mašina. E sad, pošto ize prebacili ti gluvonemi ovam u prim, da sad radi i farba mašine. A on kad upali motor, kola, bilo šta, on samo pipne rukom i on zna kvar. Ali nervira se oko toga zato što kad ne može nešto da uradi, on se onda nervira oko toga i onda rasklopi ceo motor i posle sastavi i onda u funkcije radi. Säfät pat töpä täfä äätä tvä täfätä töpä täfätä. Zavisi od oštećenja kakvo je po zvuku, na primjer, dok je u stanju mirovanja kako treba da radi, ono poče da se trese, što znači da nešto nije u redu sa njim, znači da je u tome kvari. Moja sestra i ja živimo na gornjem spratu, baka živi soba do nas, a tata i mama na donjem spratu. Pa kad nam nešto treba, neka hrana ili da idemo do toaleta, siđemo do dole, uključimo na telefon lampu i po prozoru podrmamo i oni vide. Znaju da smo to mi otključili vrata i puste nas da uđemo da uzmemo nešto što nam treba. Kad mlataramo tom lampom, kad spavaju, oni ne vide. Onda malo lupamo dok se ne probude, dok ne vide svetlo. I kad vide, onda nas oni pusti i mi uđemo i tako. Ja i moj muž smo ovu kuću sagradili. On je bio zidar i on je tako želeo takve stepenice i tako je uradio. Kuća, ograda, sto, prozor, vrata. Cveće, pas, mačka, mama, tata, baba, deda. Deca su me zadirkivala, gurala me zbog mame i tate, oni ne čuju ovo, ono i tako. Oni
Oni su meni stalno pričali kao nemoj ti njih da slušaš, pusti, šta te briga. Oni nemaju šta drugo da rade pa gledaju tuđi život. I onda ja sam na to gledala kao neću njih da slušam, baš me briga. Jovana i Jelena vole mamu i tatu. Mamu i tatu. E, dobro, Milićima smo javili da budu kod kuće. Jedino najstarija ćerka je morala da ide na praksu. Sad ćemo da vidimo kako ćemo da uđemo. Beše ovde. Ne može ovde. Ne mogu da uđem. A ovde. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Tamara. Vi ste Slađan. Drago mi je. Dobar dan. Blagica. Ja sam Tamara. Drago mi je. Ja sam. Dobar dan, bako. Gledam vas stalno na čarje. Čekajte ovu najmlađu lepoticu da vidim. Jao, kad sam videla tvoje slike, pa ja nisam mogla da verujem koliko si ti lepa. A imamo još jednu, ono, moralu školu, starija. Znam. Dogovorit ćemo se ti i ja ćemo da je idemo po nju. Da, jel važi? Da je izvučemo iz škole. A sad me slušajte dobro. Slađene, gledaj me. One ne čuje. Ma, znam da ne čuje, ali čitate sa usana. Pričite. Pakujte se, radimo vam kuću. Nije meni hladno, imam jaknu, ali vi se obucite i krenujte da se pakujete. Molim vas, sve iz kuhinje da pakujete pod hitno pokućstvo. Razumete, pokućstvo, sitne stvari, sve to spakujte u kutije, sve, garderoba. Bako, vi ćete možda i da ostanete s nama, pošto ste vi gradili kuću, možda mi pomognete malo, to oko maltera i betona. Pa znam da znate. Slobodno idite na posao. Ne. On je na odmoru. A na odmoru? Bože, što vam je kuća čudna? Pa jel da? Gore, dole? Znam. Kakve su vam komšije, dobre? Da, odlično, super. Super. Dobro, ali si se ti iznenadila? Jesam, mnogo. E, pa to mi je baš drago. I nadam se da ćemo da i sestru sada iznenadimo. Nama je to uvek malo nezgodno, znaš, kad idemo u školu. Dobro, ništa, plan nam je veoma jednostavan. Ako nas ne vidi, odmah pozvaćemo. Jeco, ideš kući, radimo ti kuću. Izvini ako sam te mnogo iznenadila, ali nemoj, molim te, te bude blan. Nije. Nema potrebe, veruj mi. Stvarno, znam da si u osetljivim godinama. Veruj mi, bit ćeš mnogo srećna, a to je najvažnije. Stigli su mi majstori, pogledajte, izgledaju kao štrumfovi. Šta se vi, bojite zime? Izgleda. Pošto nas tri ne izgledamo potpuno drugačije. Ovo su Jelena, ovo je Jovana, to je Juga, ovo su naši majstori, vidiš, oni su već stigli. Jeca je na mene bila malo ljuta, jer sam je iznenadila u školi, nije bila doterana. Bila je u plasteniku.
Ovo je baka koja je glavna i najviše priča. Tako da, jel ste spakovani? Sve. Sve? Moram da krećem. Ajmo, momci, unutra, svi zajedno. Vi da vidite da li još nešto treba i šta treba iza kuće. Hajmo polako da vidimo. Inače, baka je bila građevinac. Baka dolazi, jeste kolega, baka dolazi... Bako, nema iznenađenja, mora malo da se zasuku rukavi. Ti si njen drug i ti si ih prijavio. Jesi srećan što smo došli? I to mnogo. I meni. Na tebe ću da se oslonim mnogo. A mi se vidimo već sutra. Ajde. Ništa, bako, oni idu, a vi ostajete. Aha. Pa ste gradili prvu kuću. Šalim se ja sa vama, zato što ste mi simpatični mnogo. Meni je palo na pamet da jedna ekipa lepi stiropor, jer je ostalo samo ova strana i ona, a druga da se bavi spuštanjem fasade već. Moramo prvo skelu da namontiramo. Morat ćemo skelu da namontiramo prvo. Dobro, dobro, u redu. Da vidimo posle. Ali je upravo zašto, zato što su najavili sredu i četvrta kišu. Veliku kišu. A vi nemate potrebe, vama je fasada, onaj deo i ovaj gotova. Samo, znači od pola... Znači samo je stiropor ovo i ovo. Dobro. Prazna je, znaš, pa imamo... Dobro, ajmo levo. Pa imamo fino mesto. Evo ovako. Šta će ovde biti? Ovde mi je bila dnevna soba, sad sam prevideo da bude soba za baku. Dobro. Jer je prizemlje u pitanju, blizu je kuhinje, blizu je kupatilo. Vidješ i sama da je kuća malo nezgodna jer imamo i dve etaže. Sve mi je jasno. Ovo je najbolja solucija. Ova kuća kao da se pravila, znaš ono, apartmani u Grčkoj. Pa gore, dva odvojena, a ovo... Jer to je najveći problem u ove kuće, što je sve spoljno. Meni su devojčice rekli da im je kupatilo najveći problem. Jeste. Nema tuš kabinu. Pošto tamo imamo pristojnu sobu, ukrašćemo jednu ćoše da stavimo tuš kabinu. Tako da širimo kupatilo, znači WC šolja ostaje gde jeste. Dobijemo mesto za veš mašinu, umivonik, tuš kabinu. Sve imamo. Ovo probijemo, ili da? Da, tu probijemo. Bravo. Bravo. Tako da dobijamo normalnu sobu i super kupatilo. Bravo, dobro. A ovde? Ovde je predviđeno da ostane kuhinja zbog instalacije, zbog svega tu što imamo. Imamo malu visinu, to je sreće u svemu ovome. Tako da... Za stepenište. Gledamo da stepenište bude unutrašnje. Da, normalno. E sad, dok ne probijamo ploču, ne znamo kako možemo da... Da stavimo stepenište. A gde ste mislili u ćoši? Ja sam mislio da kreće odavde i da se penje gore. Ali imamo i drugu varijantu za ne daj Bože. Ako su drugačiji raspoređi grene, da krene odavde, pa da se penje gore. Tako da u oba pravca imamo rešenje. A krene ovako, gde je kuhinja? Ovde. Jel ovo mislite da skidemo? Šta radimo s ovim? Pa ja ne bi dirao, iskreno rečeno. Ne bi dirao, ipak im je neka bezbednost. Da im ostane kao terasa, jel? Pa da, ajmo prvo ovde. Dobro. Tu su bili mama i tata. Ne, tu je bila baka. A tu je bila baka. Zato mislim da njoj bolje da siđe dole. Naravno, bre. Kuhinje, kupatila, prizemlja. Znači, mama i tata, spavaća soba, klasik. Jest, nije spavaća soba, više kao dnevna soba. Aha, dobro. Jer nam treba prolazna da bi došli do sobe za devojče. To je Jelenu i Jovanu. Aha. Znači, onako sa ugaonom nekom gde može se spava, TV, to? Izlaz za terasu, stepenište, bit će to zanimljivo. Ostaju, znači, vrata zbog izlaza na terasu? Pa ja bih ostavio. A se ruši? Kad već imamo. Probijamo ovde i ulazimo u sobu tamo. Dobro. Probijamo ovde i ulazimo u sobu tamo. E sad, ova soba je prilično velika i lepa. Jeste. Njih dve su devojčice. Ja sam ih ipak stavio da imaju jednu veliku sobu, da nemaju neke dve manje sobe i ostalo. I društvo da bude njihov bukvalno dnevni boravak. Da se odvoje od roditelja i da imaju
bar onako kvaliteta širok prostor. Dobro. Znači ova vrata isto ostaju? Isto ostaju, imaju terasu. Zatvaram samo novo sve da imaju terasu. Malo pobegnu napolje. Ako treba. Dobro. To, a zašto ste mi rekli da zovem za sečanje betona? Pa tamo za stepenište. Da ne bi rastresili ploču. Bolje kad bi mogli da isečemo sad. Dobro, ajte sa mnom u dvorište. Ajde. Jelena, starija ćerka, ide u poljoprivrednu školu. Fantastičnog imaju direktora, koji je bio voljan da pruži svaku moguću pomoć, da li će to da bude plastenik, da li bi to bile životinjice, i onda smo došli do zaključka da bi najbolje bilo da im se poklone dve svinje. Dobro. To ću da se dogovorim, kako ne bi vas opterećivala, nemojte u facu, molim te. Već mi nije dobro. Pomagati ljudima, znači da... I već sam ja smislila da to možda najbolje praktičnije biti ovde iznad septičke jame. Premažemo sa svim onim našim aditivima i sike. Napravimo dobar pad da može da bude... Ma jednu vodicu, lepo, tu su im dve svinje. Da imaju otvoreni deo i zatvoreni deo. Tako je. Takozvani danski boks, znači to možeš. Jer oni nemaju mesta ni za plastenik, ni za bilo što drugo. Sve je komplikovanije od ovoga, ovo je okej. Dovoljno. Tako ide. A? Kako ide? Tako ide. Imamo sreće, bit će po projektu. Tako ide. Dobre. Ovde imamo jedan otvor koji otvaramo nekih metar. I trebamo da izađemo gore sa stepeništem za sprat. Mi smo mislili da ovde ti napraviš jedne metalne... Stepenište? Pa stepenište, da. Okej. Dobro, znači stepenice idu ovako. Onako kako smo hteli. Kako smo hteli. Dobro, dolazi čovek da seče. Super. Ono dozgo seče i to je to. Jel vidiš ti ove moje manekene? Selfie! Pogledajte sad vi koliko je ovo, nije to toliko ni loše, stubovi nisu loše. Ali cela ograda bez veze. Ja bih pravo da vam kažem, ju skroz skinula i da mi napravimo nešto jednostavno. Ja bih. Da se slažete? Skinuo. Nešto, aluminijumsko nešto. Najlakše je da skinemo, nego treba da napravimo. Mi ćemo da im izbetoniramo lepo stepenice, farbat ćemo i sve pa da to lepo ide do spolja. Nikakav problem. Što volim kad kaže ovako, nikakav problem. Hvala lepo, divno iznenađenje. Opet u Požarevcu. Opet u Požarevcu. Ovdje imamo veliki izbor svih drugih stvari mimo prozora. Da, osim osnovne bele boje koju nudimo, u ponudi imamo i druge. Gde ste našli ove momke sa traktorima? Pa, jednog smo našli kod mene kuće, pošto je moj deda. Dobro. A ovaj došao sam. A ovaj došao sam? Da. Jel vidiš ti kakve ja pomoćnike imam? Čekamo Šutek zbre 3 sata, mjesto da sam njih dvojicu odmah angažovala i sad ćemo sve da lepo utovarimo. Super. I Šutek se vrati prazan, ostane i nek nam ostavi kontent. Može to, može. Aj, kažite im da uđu. Jedan pa drugi. Jedan, onako, se, prvo... Sve je krenulo kako treba u Ćirikovcu. Sva dodatna pomoć nam je stigla, svako je dobio svoj zadatak, jedino nas ozbiljno muči košava. Nadamo se svi da će da traje 3, a ne 7 dana. Požarevac je u 19. veku postao druga prestonica knjaza Miloša Obrenovića. Za vreme dinastije Obrenović ovaj grad doživljava kulturni i privredni preporod. U samom centru grada nalazi se gradski park koji je 1894. izgrađen na mestu stočne pijace. Park je projektovan po ugledu na klasične francuske parkove. Bronzana figura knjaza Miloša delo je poznatog vajara tog vremena Đorđa Jovanovića. Na mestu konaka knjaza Miloša izgrađena je zgrada okružnog načelstva. Danas, gradska kuća grada Požarevca, podignuta 1888. godine po projektu poznatog austrijskog arhitekte Friedricha Gisela. Za ondašnju Srbiju to je bila najreprezentativnija i najveća upravna zgrada toga vremena. U interijeru posebnu umetničku vrednost imaju površine sa zidnim slikarstvom. Izdvaja se takovski ustanak na plafonu svečanog salona.
Knjaz Miloš zarazio je Požrevljane i sa ljubavlju prema konjima. Jedinstvena manifestacija viteštva i konja, Ljubičevske konjičke igre, održavaju se već 5 decenija na gradskom hipodromu. Održane su prvi put 1954. godine. Jedan od razloga bio je i orijentacija ergele Ljubičeva ka turizmu, pošto je 1951. Prestala da bude vojna ergela. Igre organizuje turistička organizacija grada Požrevca sa konjičkim klubom Knez Mihajlo. Program igara obuhvata unikatni ljubičevski višeboj, voltižovanje dece, izložbu grla, daljinsko jahanje, utakmicu preskakanju prepona, galopske i kasačke trke. Gradski hipodrom u Požarevcu je najstariji sportski objekat u našem gradu, a svakako je jedan od najstarijih sportskih objekata ove vrste u Republici Srbiji. Od našeg osnivanja do danas mi imamo jedan zadatak, a to je rad na razvoju konjarstva i konjičkog sporta u požarevačkom kraju. A kažite mi, molim vas, koju vrstu konja imate? Mi u konjičkom društvu Knez Mihajlo prevashodno imamo puno krnegojske galopere. Inače, to je rasa koja se pokazala najbolje u takmičnom ljubičarskom konjičkom višeboju, a još jedan od razloga zbog kojih mi držimo engleske punokrvnjake jeste ergela Ljubičevo. Naime, u ergeli Ljubičevo pretežno se uzgaja engleski punokrvni konj i to je prosto tradicija našeg požarevačkog i opštestiškog kraja. Ljubičevski višeboj je jedinstvena disciplina. Kako je nastala? Zadatak Ljubičevskog konjičkog višeboja jeste da evocira uspomene na period kada se konj koristio u vojsci i u borbi. Gromu se mnogo sviđa. Da. Davore, ono što je važno da se zna jeste da višebojac nije samo neko ko, naravno, zna veštine koje ćete nam pokazati vi, već suštinski svako od vas ima svog konja o kome brine čitave godine, da, znači, i sa kojim vežba uglavnom, jel da? Mi se družimo sa konjima 365 dana i vidite sami, znači da je ovo već je steknuto poverenje, ovo konja poznajem, znači i to sad sa njim ide lako. Aha. A kako se vama javila ljubav prema ovoj vrsti sporta? Pa ja sam ovdje na hipodromu došao sa 8 godine. Aha. Tada su bili mali ponići, pa već sa nekih 13 godina sam počeo da haram. Znači, 5 godina uzastopno sam bio prvak na tim malim punićima. I mi pokušavamo to sad u zadnje vreme da vratimo to ponovo, znači da se te trke vrate, a to je neka i odskočna daska za dalje, znači za više. Ta ljubav koja se stvori i to se ne prekida. Ljubičevski višeboj je po broju originalnosti, lepoti i dinamičnosti jedinstveno nadmetanje hrabrih momaka na odabranim konjima u 5 tradicionalnih disciplina. Seča sabljom, gađanje kopljem, kurirsko jahanje, gađanje strelom i gađanje topuzom. Pobednik, osim novčane nagrade, prima i pehar, plašt i sablju. Sablja je unikatna, posebno skovana za viteza ljubičevskih igara i svaki novi pobednik je dobio od svog prethodnika i čuva do sledećih igara. Biti heroj grada, vitez Ljubičeva, za Požarevljane je posebna čast. Kažite vi meni, molim vas, šta su voltižeri? Ajde. Oni koji jašu na konjima, na ljubičevskim igrama i rade vežbice. Rade vežbice na konjima? Da. Suzo, kako izgleda njihov trening? Pa, trening se sastoji prvo u jahanju, a to znači jahanje bez ruku. Znači, samo da se drže kolenima, a gornji deo da im je slobodan. I onda kako rastu uzrastom, normalno vežbe su prvo, verovatno sa ponija prelaze na velike konje i onda... To imamo u planu i radimo na tome. Moja drugarica Jovana bi htela da proba da jaše mazu. Hoćete joj pomoći? Hoće, da! Može ona prva. Može ona prva. Kako se penješ? Znači, jedna ruka ide ovde, druga ruka ide tu. Stavi jednu nogu u kolenu, tako. Kad kažem sad, znači skočiš stomakom na konja i prebaciš nogu preko nje. 3, 4 sad. Hop! I prebaci. Bravo! Stare vinogradske prskalice, stare...
Kosice, sve sta otpadno od gvožđa kupujemo po najboljim cenama. Gvožđe staro kupujemo. Stare autore, stare, stare akumulatore po najboljim cenama kupujemo. Pre svega želim da pohvalim moje majstore. Hvala. To su, pošto su to već moji majstori, stvarno su genijalni i jako su dobri. I brzi. I borimo se sa vremenom, vidiš da nemamo baš neku sreću. Vetar. Vetar. Da li možemo da dobijemo ispomoć? Ja se nadam da će da stignu za... Danas? Minut. Danas. E, pa dobro. Zato što nam juče čovek hteo da kuko ceo dan otišao tamo u ćošak na onu malu kameru. Žalio se ženi. Kažu, šta si pričao? Ali pozdravljam Savku. Šta si pozdravio Savku? Savku, da. Suprugu. U kamericu. U kameru da vidi kako zato se muči. Zato što je prehlađen i po temperaturu. Nije, kaže da Savka vidi kako se muči. A jeste bio prehlađen sam. Znači je prehlađen sam. I prehlađen da. I radi. Hoćete da se obratite ženi? Sada? Hoću. Ajde. Savke, volim te najviše. E, bravo. Bravo, majstore. Bravo, ljubav majstore pobeđuje. Svaka čast. Svaka čast. To će nam biti. To će nam biti. To će nam biti. A ste sigurni da je ovo dovoljno za dva prasa? Ali yes. Dobro. To ćemo manje. Dobijemo od poljoprivredne škole manje. I to je dobro. Šta je manje? Manja dva prasa. Manja dva, pa dobro. Nemoj sad ti meni da određuješ veličinu praseta, bre. Dobro, mogu i veliki da stanu tamo posle. Dobro. Dobro, majstore, hoćemo da stignemo ovo danas, a? Ja sam da sve sazidamo. Hoćete? Dobro. Rekla ko vreme, vaš. Kiša, pa, vetar. Ja sam lepo rekla da će biti kiša. Nemamo mi kišu ovde, nemamo nikad mi nije kišu, bila. Pa ovo nije kiša. Pa nije kiša. Ali i nemojmo da ovaj hulimo. Super nam je vreme. Idi stvarno. Doviđenja, prijatno. Ajde, doviđenja, prijatno. Još jedna čuvena požarevljanka bila je Milena Pavlović-Barili, srpska slikarka, jedna od najinteresantnijih ličnosti umetničke Evrope između dva rata. U odnosu na sve druge naše slikare toga vremena, bila je izvan i iznad glavnih razvojnih tokova jugoslovenskog slikarstva. Majka je bila praunuka Save Karađorđević, najstarije Karađorđeve ćerke, otac Bruno Barili, poznati italijanski pisac, kompozitor i muzikolog. Milena je bila odličan portretista, a osim slikarstvom bavila se i komercijalnim modnim dizajnom, radila u Njujorku za čuveni modni časopis Vogue. Tokom čitavog svog života bavila se i pesništvom. Objavljivala je poeziju na francuskom i italijanskom jeziku. Pošto je ona potiče iz kraljevske porodice Karađorđevića, naime, Milena Pavlović Barili je čukun čukun unuka samog vožda Karađorđa i normalno dok je bila na školi u Beogradu, gde je živjela na dvoru. Na dvoru je bio bioskop, često je gledala filmov i zato na njenim slikama često vidimo i Rudolfa Valentina i Konrada Fajta i druge velikane i tadašnje filmske dive. Po karakteru je bila veoma jaka žena, ekstravagantna, vrlo moderna, posebno za Srbiju. Jeste, i ona je izazivala pažnju svuda gde se pojavlja. Bila je visoka, tanka, izazivala je strašnu pažnju bilo gde da se pojavi. I volela je pse, imala je jazavičara. Čisto ovako uzgred budi rečeno da kažem. Jeste, i fotografisala se sa njima. Sigurno jedan od simbola grada, čuveni hor Barili, postojite ukupno 25 godina. Sastav ženski i imate probe ovde u zgradi, kako ste mi rekli. Okružnog načelstva, to je staro okružno načelstvo, 1889. godine. Imamo veliku čast i privilegiju da su nam ovo naše radne prostorije, odnosno svečana sala Skupštine grada Požarevca, gde nam gradski oci otvaraju to zdanje, a eto hor uzvraća čini mi se na najbolji način, kako mi najbolje znamo i umemo. Vi ste dirigent, da li ste strogi? Kada radimo, naravno zahtevna sam, ali pre svega prema sebi. Aha. I onda
prema njima, tako da oni to ne osjete zapravo da je to strogo. Repertoar je veoma bogat, veoma širok, od vizantijskih napeva do savremenika naših i stranih kompozitora. Od kojih su mnogi pisali za nas. Mnogi su pisali za nas, mnogi japanski kompozitori, naši kompozitori, Dejan Despić, Aleksandar Vujić, Milorad Marinković i još mnogi. Ono što je isto vrlo interesantno za vaš hor jeste da vas zovu diplomatska predstavništva, pevate u ambasadama. Redno. Da, mi se bavimo takozvanom, može se reći, raspevanom diplomatijom. Tako da je tokom ovih posljednjih 20 godina, mogu da kažem, to postao kuriozitet našeg hora i velika nam je čast kad nas posete ambasadori, ukupno 14 do sada stranih ambasada, koji su naravno oduševljeni i naravno za devojke to je jedan poseban ovako događaj i izazov. Prisutni smo u Skupštini grada Beograda, često u nacionalnom parlamentu, u Narodnoj skupštini Republike Srbije. U Savnu, u Kolarcu, u svim koncertnim prostorima naše zemlje. A poznati ste i po humanitarnom radu i angažovanju. Učestvujemo, ne kao vi, naravno, mi ste na veliki uzor. Vaša emisija je zaista veoma plemenita i mi smo počestovani što ste nas posjetili. Posebno smo srećni zbog toga. Eliminacijum je arheološki park u istočnom delu Srbije, evo u blizini Požarevca i Kostolca, nekadašnja prestonica provincije Gornja Mezija, veliki grad, ogroman grad, puno posla za sve nas koji radimo ovde, za naše arheologe najviše, ali i za sve one koji ih prate. Osim osnovnih radova što se tiče iskopavanja i primarne zaštite, mi se jako trudimo na lokalitetu da radimo na promociji kulturnog blaga ovog mesta. Imate pet lokacija. Mi imamo pet lokacija. Obilazi se Carski mauzolej, deo nekropole, koja je jedan od ranih radova, dakle još pre 40 godina se počelo na istraživanju nekropole i to je najveća nekropola na svetu iz doba rimske države. Zatim se obilaze terme, amfiteatar, rimska vila, to je naš naučno-istraživački centar i Mamut park. Za Viminacijum se od uvek zna, on nije otkriven, prosto samo su počeli radovi 1902. Sada ste ih intenzivirali i imate velike planove. Imamo. Prva arheološka iskopavanja su počela zaista jako rano, 1902. i 1903. godine i možemo sa ponosom da kažemo da su iskopavanja započeta pod rukovodstvom Miloja Vasića. Miloja Vasić je prvi srpski školovani arheolog. Radovi su prekidani, nastavljani, to su decenije iza nas, ali 2002. godine došla ekipa koja sada radi vrlo ozbiljno. Mogu stvarno da kažem da je ovo možda najaktivniji arheološki lokalitet kod nas, ali i šire, jer se ovde radi svakodnevno. Mi smo do sada obradili negde 4% grada. Grad je ogroman, 400 hektara unutar zidina i još negde 200 hektara podgrađa i dalje radimo. Potrebno je mnogo, zaista, i vremena, i ljudi, i sredstava, ali eto, mi imamo volje, želje i radimo svakog dana. Sledeće godine se okuplja ovde veliki broj arheologa. Tako je. To je najveće okupljanje arheologa na čitavom svetu, negde 500-600 hiljada arheologa, zavisi od situacije, te dođe na to jedno mesto i taj jedan skup. Mi se pripremamo za taj veliki događaj. On će se desiti u septembru 2018. godine. Ubrzali smo radove, kao što vidite, svuda se gradi i na amfiteatru i preko puta naše vile. Gradimo jedan kompleks jako zanimljiv. To će biti replika jednog rimskog logora, jednog kastruma, koji će biti hotel u stvari. Hoćemo da smestimo sve te arheologe tu na Viminacijum, da nam ostanu tu. A taj hotel će kasnije ostati za sve naše turiste i gradimo jedan adventure park, avantura park, park za obuku legionara. Tako da ako opet poželite budete legionar, možete dođete kod nas i da prođete tu obuku. Nećemo će svako, neće biti lako. Ja vam želim puno sreće da ostvarite sve što želite vi i vaš ceo tim. A vi da dolazite ovde češće i da zovemo ljude da dođu, da uživaju, da uče malo istoriju. Dana. Mi smo svakoga dana tokom cijele godine, tako da prvo vas očekujemo sa drugarima, pa onda sve ostale.
Ona strana da ide ovamo, pa onda se vrata. Ja zidu da ga kantamo kontra. Jel ti možeš da zakrpiš? To je najvažnije. Ajde, ništa. To je to? Ide još, još tamo ide. Još tamo ide do kraja. Ajde, još moram na dole. Ajde. Još? To spuštaj to. Baci nešto dole da one stoje na mestu, čuješ? Malo ovaj zbore i to je taj sledeći stepenik koji smo računali. Ako već imate mogućnost još malo da podignemo te stepenice, lakše će da bude ovde zbog ovog što ste ovde ostavili. Da, apsolutno. Možemo da ga iznevelišemo. Ajmo gore. Da bude ravno gore. Ravno bez stepenika. Ajde, dobro. Neka bude. To je to? Da. To je to. U ovoj epizodi Forma Ideale imala je dovoljno mesta da se njihov tim zajedno sa našim arhitektom lepo zaigra i iskombinuje nameštaj koji će zahvaljujući novom rasporedu potpuno promeniti izgled kuće. Baka Verica će dobiti veoma lepu i praktičnu sobu, kuhinja će biti modernog dizajna, dnevni boravak za roditelje je izmešten na gornji sprat, njega će upotpuniti funkcionalni nameštaj veselih boja. A pravu poslasticu smo ostavili za devojačku sobu Jelene i Jovane. Na sreću, kuća je prostrana, pa majstori mogu nesmetano da rade svaki u drugoj prostoriji. Puno nas posla čeka danas, vrlo je važno da niko nikome ne smeta. Imamo ekipu montera u kući, našim majstorima su ostale samo sitnice, a dolazi ekipa bravara koja će raditi na terasi. U sve to, Jovanini drugari i ja ćemo sređivati dvorište i čistiti kuću. Najstarija ergela u Srbiji, nastala je 1860. godine, Ljubičevo, nalazi se 5 km od centra Požarevca. Nastala je sa ciljem da se unapredi konjarstvo od najboljih konjskih rasa. Knjaz Miloš podigao je i Ljubičin konak, kao i nekoliko štala gde su se držali konji za kraljevsku vojsku. Ergela je početkom 20. veka izrasla u instituciju evropskog ranga. U centru ove oaze nalaze se brojne staze za šetnju. Mirko, ne mogu ni da vam postavim normalno pitanje koliko sam fascinirana lepotom ergele i lepotom ovih konja. Ajmo da kažemo ukratko, generalno, kako je nastalo Ljubičevo kao ergela? Ljubičevo je nastalo kao ergela prvenstveno kao dobro knjeza Miloša 1853. godine. 1860. godine on je poklonio dobro srpskom narodu i promenjeno je ime u Ljubičevo po knjeginji Ljubici. A zvalo se? Morava. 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 I godinama, decenijama je služilo suštinski da se gaje konji za vojsku. Da, bila je vojna ergela od tih godina. Ona je gajila razne vrste rase konja do 56. godine. 56. godine je prestala bude vojna ergela i od tad gaje isključivo engleskog punokrvnog konja. Ergela je bila nekad za 500 konja, sad se to svelo na 50 konja. Imate 20, tri pastuva? Tri pastuva, 20 priplodnih kobila, ostalo je podmladak i trkačka štala, trkački pogon. I sada se bavite u suštini odgojem konja za trku, je li tako? Odgojem konja za trke, da.
Imate uspeha, puno trofeja, sigurno ovo je čuvena. Pa, Ergela je trofejna, naša Ergela. Ovo je jedna od najtrofejnijih u Srbiji. Još uvijek se takmičimo i možemo da pariramo svima ovde u zemlji, tako da nadamo se da će da imamo i ove godine dobrih uspeha. Da ždrebad odvajate sa koliko meseci? Sa šest meseci. Šest meseci, ovi su već 8 meseci, već 2 meseca su odvojeni od majke. Dolaze ovde? Ovo su ovde ovogodišnja ždrebad, aha, znači 2017. godine. I sad se socijalizuju, sad... Ovo je otprilike vrtić. Ovo je vrtić. Da. Kažite vi meni, jel ste vi znali da vas je prijavio Jovan? Jel ti rekao to Jovan kao drug? Nije? Nije. Znači, iznenadili ste se kada je ekipa došla prvi da put? E, baš mi je drago da to čujem. Jel ste bile upućenije jedna na drugu zbog toga što možda niste mogli uvek da pričate sa tatom i mamom? A mene uglavnom nervira kad hoću nešto da im objasnim, a ne znam. E, to me najviše nerviralo. Aha. A dobro, sada uz znakovni jezik... Je lakše. Lakše. Da, lakše je sad. Sada se bliži nova godina, kako ćete da proslavite novu godinu? Ja ću sa drugaricama. Sa drugaricama, ti sa... Ja ću kući. Ti ćeš kući sa društvom, zove Jovana obavezno. Hoću. Nova kuća, nov život, ja se nadam da će da vam se svidi. Slađan je veoma vredan i dobar radnik. Veliki broj njegovih kolega iz firme Prim iz Kostolca je došlo da pomogne oko građevinskih poslova koje nikako ne bismo mogli da uradimo sami. Na njihovo insistiranje ozbiljno su se namučili za spoljašnju ogradu, želeći da je urade najbolje što mogu. Na gradilištu su ostali do kasno u noći. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. Kutiju sam ostavila dole. U kutiji je dobro poklon za decu, igračke i komplet knjiga i svašta ima za devojčice. Super. A ovdje sam donela ovaj naš kombinovano osiguranje domaćinstva, čuvar kuću. U novogodišnjem paketu kompanije Vox Electronics je za Milića posebnu pažnju posvetila kuhinskim aparatima i šporetu koji od uvek nedostaje oblagici i verici. Takođe, opremanje kupatila malim kućnim aparatima i mašinom za veš olakšaće održavanje kuće svim članovima porodice. Naravno, tu je i novi televizor. Izvolite, Tamara. Ovo je za porodicu Milić. Naslikala je mama od moje drugarice Sofije i ona je slikarka i to je poklonila. Jao, što je lepa slika. Molim te, zahvaljuj se puno. A sad šta? Ja ovo nosim u kuću, vi dis, dole u kuhinju i onda ću da vas upoznam sa jednim specijalnim gostom koji će da dođe jer ste tako dobri. Može? Može. E, da mi se dođe Messi. Naparan je put bio, mi smo doleteli na brzinu, čujemo se, dešavaju neke lepe stvari. Jeste, deda. Ko je zaslužan za to najviše? Evo, Juga najviše i moji majstori. Jao, je baš lepo. Pa šta ste radili ovde? Ovde smo radili jednu kuću i ovde ćemo da uselimo dve divne devojčice sutra. Nova godina će uskoro, pa bi ja da ti moji momci kažu po jednu želju i da idu kući, mnogo su umorni. Padajte, padajte, snežnije i veće. Deda Mraz nam stiže na veselje. Školovana prasa. Evo ga, da se ima na tehnike.
Imamo i džak koncentrata za prasiće da. Aha. Tako, to je svoj novi dom. Vaša nova kućica. Yes. A stavili ste im odlično. Imaju i vodicu i koncentrat. Yes. Jer se vama sviđa kako smo mi ovo napravili za njih? Odlično, malo sugestije, još neka vrata tu, jest, da bude hladnije vreme. Jeste, jeste, ali to ćemo mi sa porodicom da, ovaj rešimo, no, da oni stave samo vrata tu samo i tu. Samo vrata i tako. Dobro. Hvala vam puno. Vas su lepi prasići, za našu Jelenu, a na proleće piliće i koke ćemo nabaviti da imaju jaja. Stvarno? Jao, direktore, tako, hvala vam. Daj. Hvala vam puno. Puno. Pogle. Prelepo. Pa, ući ćemo dole. Dobro. Ući ćemo dole. Šta, vidi kako vam je lepa fasada, nova. Evo je Lesika. Lesi, vidi kako je došla. Lesi! Što je ona plakala za njega kad mi javili da nije, da pobego. Nije pobego, bio je kod komšije sve vreme, ne brinite. Ne brinite. Presekli smo vam malo samo ovaj deo kod ulaza da imate dve odvojene terase, da lepo možete da ulazite u kuću. Jel vam se sviđa? Nisam očekivala. Sviđa vam se. No, nismo očekivali ovako. Ajmo unutra, odmah. Kako lepo. Ovo je prelepo. Šta smo hteli? Pre svega da vas spojimo sa gornjim spratom. Da možete da budete potpuno nezavisne. I da svako ima svoj kutak, vidjet ćete. Stvarno je divno. A što smo se namučili za stepenice, to ćete tek da vidite. Ovo je prelepo. Pun vam je frižider hrane. Od disa ste dobili puno hrane i ček na 30.000 dinara, da još možete da kupite za 30.000 dinara hranu. Uzeli smo od druge sobe za tuš kabinu. I sad imate lepo tuš kabinu. S ove strane, ovde prostora, mašina za veš nova. Ima divne programe, vidjet ćete. 15 minuta program, sat vremena program. Da vam bude praktično i da vam služi sva bela tehnika i mali kućni aparati od Vox Electronicsa. Hvala. Ovo je prelepo. Mi smo mislili da ovo bude bakina soba. Važi. Važi, dobro. A mama i tata? Sad ćete da vidite. Za baku, je li dobro? Pa za baku. Da baka bude ovde. U stvari, da vam kažem, vi ćete da se rasporedite kako vi budete želeli, ali evo, imate jednu sobu, naša je ideja da možda ovde bude baka. A vi vidite kako hoćete. Je li dobra soba? Bitno je da je soba sređena. Super, super. Eto, jedna spavaća soba dole, kupatilo, kuhinja povezana sa gornjim spratom. Idemo gore. Idemo gore. Ajde, penji se. Oh, my God.
Da vam kažem, ja kada budem počela da vam pričam koliko vi imate poklona, meni će trebati još dve epizode. Ovo je poklonila mama jednog vašeg druga, naslikala je. Osigurana je kuća. Da ili vam se sviđa? Sviđa vam se. Nema na čemu, taman posla. Bako, šta kažete? Nemam reči. E, sada dolazi nova godina, pa ćete se družiti svi zajedno. Šta sam uzela? Društvene igre? Za mamu, tatu, za vas, znam da volite. Da. Karte imate, monopol. Ovo je za tebe da malo praviš neke nakit, nešto. I eto. Imam još jedno malo iznenađenje za vas. Sa mnom i za kuće. Dobro. Može? Ajmo. Šta je to? Šta je to? Stvarno ne znam. Šta je to? To su vaši prasci. Slušaj da ti kažem. Htela si da ideš u Politehničku. Da. Pa si upisala poljoprivredu. Da. Pa si je zavolela. Da. A da ti kažem, direktor, ovo ti je od njih. Da. Direktor vam je poklonio još i džem i kompote. A na proleće od škole dobijate i koke. Kokoške. Pa zar nisu super? Stvarno su super. Ovo nismo očekivali. E pa, srećna vam nova godina. Srećno vam bilo. I da uživate u kući novo. I da ste živi i zdravi svi. Lopšaša i Janaša. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.